Drugari, poštovani odrasli, sada je dečija nedelja, naša nedelja, pod sloganom Dete je dete, da ga volite i razumete. Ponedeljak je predviđen za pokazivanje onoga što umemo, želimo, možemo. Utorak je dan za dobrotu. Naše malo nekome može značiti mnogo. Sreda je ekološki dan. Negujmo oaze zdravlja. Imam pravo da živim zdravo. Četvrtak je dan za pokazivanje i prikazivanje naših veština igranja, pevanja, druženja. Pažnja, osmoseptembarci nastupaju. Petak je dan za stvaralaštvo, slikati priče. Čuj, naslikaj, ispričaj. Dani vikenda su predviđeni za druženje sa porodicom. Neka to budu porodični dani za pamćenje. Mi, deca, imamo pravo na lično ime, srednje slovo i prezime. Da imamo društvo svoje i da se ničega ne bojimo. Da učimo u opremljenoj školi. Da svako svakog ceni i voli. Da se bezbedno igramo svi, crni, žuti, beli. Da govorimo jezikom svojim. Imamo prava da budemo deca, vesela i zdrava. Imamo pravo da u školu svaki dan dolazimo i iz nje srećni puni znanja odlazimo. Imamo sva prava sveta, jer u nama mladost cveta. Ali i za odgovornost treba da znamo i na to imamo pravo. Drugari, pozivamo vas da o svemu što vas muči i ne da vam mira i na razmišljanje tera, u odeljenju porazgovarate, roditelje i nastavnike pitate i pravo rešenje pronađete. Bićete mirni i zadovoljni vi, bit ćemo srećni svi. Želja nam je da svaka naredna nedelja bude naša, dečija nedelja. Imam želju ovoliku i još veću. Biću dete, drugo neću. Dete je